Odgovara ili, da li ste spremni? Pazite sad. Ko ne sme da odgovori, bira bombonicu. Ali svaka bombonica nosi dva ukusa. Jedan je gadan, jedan je lep. Dobro, jela sam i granula, tako da ovo nije tačno. To je tačno. Može da se proguta to koliko vidim. Ali, da, može, ali mislim da vidjet ćeš pod zubima menja ukus. Gorane, možemo od vas da krenemo. Dobro. Apropo ulica. Koju ulicu nikad ne biste raskopali? Novu, onu koju je upravo rekonstruisan. Tačno, jer nema potrebe. Dobro, ovo je dobar odgovor. Ja sam očekivao neku, da, ono, kao omiljena mi je ta, ne bi Strahinjića Bana. Pa, pametan. Strahinjića Bana sledeće godine sređa. Uživaćeš. Što spominjem, ne treba ništa da pričam. Da što živiš tamo gde živiš. Ne, treba stignem na neke skele da živim, okej. Vesna, da li među mladim pevačkim nadama ima neko ko bi mogao dostojno da vas nasledi? Po vašem mišljenju. Pa energija Milice Pavlović je slična mojoj. Malo kad bi poradila na pevanju da bude nalik mom, ona bi mogla da bude ta. Milica. Dobro, to je kompleksan ovaj odgovor. Da, dobro. Sagledala je Vesna. Da, dobro. Okej. Marko, koji deo Luninog tela ti se najmanje sviđa? Izvoli bombonu, slobodno. Što ste vi bez obraza, da kupite ono za njih. Pa ne, najbolje bombona i nemoj. Zato što ne postoji, sve je savršeno. Da, da, pa, Bili, da je mene pitala, ja bi to odgovorio. Ali vidiš, on to ne... Kaži uši, evo. Bolje uzmi, Marko, sve bombone. Šta reći, koju boju biraš? Koju boju? Biće me ono u zadruzi, to naravno. Koju boju? Koju boju? A biram... Ovu rozle, ovu vam prvu do mene nije. Ovo je ovo. To ti je, dobit ćeš ukus ili čokoladnog pudinga ili neke hrane za pse. Ajde, probaj. Ajde, jeo si granu. Više mi liči na hranu za pse. Pa, zavisi, šanse su 50-50. A da probam ili da progutam? Gristi malo, tek pod zubima se. Ipak je hrana za pse. Nije, puding. Puding. Bravo, bravo. Izvukao ti se. Posliješ da mi kažeš ako postoji. Jel ima stvarno neki deo tela da ti se ne sviđa? Ne, rekao sam najmanje. Najmanje sviđa, pardon. Nemoj svađati odmah. Ne, sve mi je slatko. Sad nešto razmišljam. Ajde, da razmišljam, lakše mi je nešto tu, da. Nije, i nos mi je lep, ajde, nos je drugačiji, evo da budem iskren. Šta hoćeš, kakav problem s jednim nosom? Samo volim te, šta je? Ne, vrat mi se sviđa, ovo ovde, isto sve. Oči. Evo sad baš gledam. Znam. Voleo bi da ima prirodnu kosu, potpuno. I odgovorio sam. Dobra, ajde, okej, ali to je nešto što znam iz maskine. To bi voleo. To je ko kapa. Dobro. I ja bi volela. I za Lunu. Da li bi rodila dete Marku? Da. Naravno. U ovom momentu. Naravno, ne u zadruzi, naravno. Pa ne. Po izvini, ja bi tebi rodio oko moje. Ne, ovaj, ne, naravno da bi, mislim, Bože moj, ono, sutra. Ste pričali o tome? Pa pričali smo, da, i napoli dok smo bili, svašta nešto smo mi tu planirali. I imena ste verovatno složili? Pa nismo pričali nešto. Da, ima vremena za ime. Polako, polako. O imenima, ali smo pričali, da, dok smo bili još i napoli o tome. To je bio, ono, donekle smo to i planirali dok se, eto, nismo odrastali. Dobro, nije to prešlo, to je pitanje, ono klasično, naravno kad ste u ljubavi, naravno da da, ali ono, kad sabereš sve, kad ga sagadaš iz svih uglova, kao ličnost, kao sve, sve, sve. Da, da, da. Ja bi njoj rodio isto kao. Pa divno, to ovo je baš lepo. Ona je otprilike zrela za bebu, stvarno. A beba bi je potpuno onako umirila i potpuno bi bila prava ona Luna i mislim da bi blistala onda. Tek bi onda zablistala na svim poljima. E pa dobro, vidjet ćemo. Ko zna šta će doneti ovaj reality? Naravno, pre nego što pređemo na još teža pitanja i kontrašot, evo, ja ću vam podeliti pitanja. Pitanja ne čitate. Samo ih vi pročitate, odgovor ćete mi dati. Nikolija zove. E, samo moment, ćemo da ispričamo šta je s Nikolijom? Šta je bilo s Nikolijom? Ja sam sad, ne, ona zove. Je li Latini? Latini. A ja, ognjene, brate. A ne, sad čekajte polako. Da li ste spremni sada za kontrašot? Ajmo. Da.
Slavo, zvala je, dok je Tijana pričala, zvala je Nikolija. Kakva je situacija s Nikolijom? Pa nije stigla da mi kaže. Pita me, kada si kod Damidže u emisiji? Ja kažem, evo sada si u emisiji. Ona kaže, čao! Čao, da. Jel može da se vrati iza Tine ili ne? Može, može. Pa jutro si otišla, možda još danas. Odmah da se vrati, ali treba da završi prvo spotove koje radi u Atini. I treba da stigne na koncert. Da, do tome ćemo, naravno, ko su gosti, iznadit ćete se prijatno. Odgovor na tvoje pitanje, Vesna, je? Pitanje, navedi ime jednog političara koji ti se svojevremeno otvoreno udvarao. Pa ima ih više. Samo jednog. Ima ih više, to jest svi oni kojima sam pevala. Ozbiljno? Da, od Ivana, Slobodana, stvarno? Milorada i redom. I? Pa dobro, opšto. Šta sad i... Okej, pa ne, a kako se postaviti u toj staciji? Možda dobro kad ti se neko svidi, okej, ali ono kao, da li je to malo i pritisak i nezahvalno i nezgodno? Nije, ja sam bila laf sa njima, onako, drugarski. Dobro, znala si to da reši. Hvala na iskrenosti, hvala. Ja sam to drugarski rešavala. Bez pritiska. Ne moraš da čitaš pitanje, dobro, Vesna ga odmah pročitala. Odgovor je? Između 10 i 15. Neću pročitati pitanje. 10 i 15? Da, daj mi što da pijem, da jedem. Što da daj da pojedem, sad i da popijem. Izvoli, znači pi, jedi šta god hoćeš. Znači ovo, 10 i 15? Između 10 i 15. Ne mogu sad šta ću da se setim baš. A nije pola 11 možda? Sam joj su kako može... Ne, a zna koje je pitanje? Pa mislim da zna, provirit ću, neću ga pročitati, naravno. Ne mogu se tačno da se setim, da razumeš, ali tako nešto. Okej. Izvini šta. Ne, okej. Ja sam mlada devojka, šta je problem? Nije problem u tebi. Nego u tom drugom. Svaka čast. Svaka čast, okej. Gorane, odgovor je... Ukusno je, ali vozit ću još jedan. Odgovor je, kaže, navedi ime jednog opozicionara koga bi voleo da vidiš u svojim redovima. Recimo, Đorđe Balašević. Stvarno? Tako je. Pa dobro, bravo. Zato što je on veliki umetnik i jednostavno, kao da kažem, ne mora da učestvuje u bilo kakvim društvenim podelama. On je prevazišao i ovo društvo, on je zaista veliki umetnik. Dobro se snašao, ja sam mislio, znaš kao da ti kosku neko ubaci, kog opozicionara vidiš. Ne moram da jedem i da pijem. Ne moram, ne moram, bravo. Či Balaševića. Kad ne odgovorimo, onda moram da... Marko, tvoj odgovor je... Ljubica. Ljubica. Ko ti je to, a nema... Čekaj, jel smeš da pročitaš pitanje? Smem, što ne smem, da. Pitanje, navedi ime partnerke koju si najviše voleo, znači, prošlo vreme. To je moja ljubav. Aha, i kako se mudro hvata. Pre Lune, hoćeš da kažem. Pa voleo, prošlost. Prošlost, ne, za Lunu se zna. Za Lunu sam rekao i potvrdio više puta da nju najviše volim ikad od svih. Stvarno? Da, da, to sam više puta rekao. A ovo je, inače, moja prva ljubav iz detinjstva, još osnovna škola, tako da je. Više puta smo se vraćali na staro i tako da je. Kako je Ljubica podnjela mu tvoju ljubav? Ne znam. Ne znaš? Moramo da je pitamo. Ne znam. Ljubica kao ako možda se uključite. U Hrvatskoj ljubav. Što daleko od očiju, daleko od srca. Morala je doći. Neću ko znaš, ali se neće završiti. E, hvala vam, evo, aplauza. Dobri ste bili, svi ste dali odgovor. Ja nisam pročitala. Nisam pročitala pitanje, ali dobro. Ovo otvara za neki sledeći dobro. Sad se da, otvara. Znači, stvarno, meni baš ovo sad ozbiljno zanima. Ali, dobro. Meni treba jak muškarac. Dvane siljada fazona, vrhovni je vođa Amidžina. Dobro ste se navikli, nema mesta panici. Neka rade svi daljinci, utorkom su praznici i New York i jajinci. Jooo!